Dakle, vi ste sve vreme bili na tribini, ali tako? Ne, ja sam bio na zapadu. Na zapadu. Jer ja na jug ne mogu da uđem. Ja dođem na jug, pokažem kartu, meni policija, ja sa kartom kupljenom, meni policija ne da uđem na jug. Ja sam otišao na zapad, gledam utakmicu, to je to. Zbog čega vam ne daju da uđete na jug? Pa to je sad opet, vraćamo se na te ljude kojima mesto nije tu. Smetaju im ljudi koji su nepotkupljivi, koji razmišljaju svojom glavom, koji su tu dugo, koji imaju, da kažem, neku težinu u navijačkom svetu i koji drže do sebe, koji imaju stav. Smetaju im ljudi takvi i sad, razumete, ako oni su odlučili da nešto danas rade što nema veze sa Partizanom ili s klubom, ja naprimer to ne bih nikad radio. Tako i ovi momci koji su na jugu, koji su učestvovali u tome što se desilo na derbiju, tako su i oni isto tako razmišljaju. I eto, to je došlo do ovoga što se desilo. Da li ima nekih pripadnika vaše grupe koji su sada na jugu, koji mogu da ulaze na jug, a samo vama zabranjuju? Nema. Nema. Dakle, svi koji vas podržavaju ne mogu da uđu na jug? Da, otprilike da. Ili ako uđu, pokušava se sve da se diskredituju, ili da, ne radi samo, ne podržavaju mene, ne radi se o meni, nego... Znači, ako su navijači pravi, iskreni navijači Partizana, ne odgovaraju. Prosto.